Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo ovaj integral primenjujući parcijalnu integraciju, međutim, ako idemo i direktno primenjujemo parcijalnu integraciju korak po korak, to će biti jako teško, treba će nam jedno 7-8 papira da ispišemo celo ovo rešenje, tako da kad imamo ovako komplikovanije zadatke, u čemu se ogleda komplikovanost ovog zadatka, pa ovde x na četvrti. I u svakom koraku parcijalne integracije ćemo mu spuštati stepen za po 1. Znači imat ćemo korake sve dok to x nestane, a ovde kosinus x, on kad se integrali postane sinus, pa sinus kad integrali mu sledećem koraku postane kosinus i tako ide kružno. Mi ćemo u ovoj lekciji primenjivati tablicu i pomoću tablice ćemo probati da rešimo ovaj zadatak. Kako se formira tablica? Pa tablicu formiramo tako što uzmemo i ispišemo u prvoj koloni sve uove, a u drugoj koloni sve veove. Prvo uvek krećemo sa uovima, uzet ćemo da nam je x na četvrti u i onda u svakom sledećem koraku tražimo izvod. S obzirom da će ovde biti malo veća tablica, savjetujem da ovako ucrtavamo i redove da bi bilo jasnije. Znači, imamo x na četvrti, izvod od x na četvrti će biti 4x na treći. Izvod od 4x na treći će biti 4 puta 3, to je 12, obaramo stepen više ni x na treći nego x na kvadrat. Sljedeći korak je izvod od 12x na kvadrat, to je 24x, znači množimo 12 sa 2, obaramo stepen. Izvod od 24x je 24 i na kraju imamo izvod od 24, to je 0. E sad je potrebno da nađemo, dakle, diferencijale od ovog kosinus 5x dx. Ja ću tu krenuti negde sa strane da radim, ajde ovde da nam ne zauzima mesto. Uradit ću 1 pa ćemo otprilike da vidimo na koji način se to radi. Znači, integrali ovog tipa se rade tako što uvedemo smenu da je 5x jednako t, odnosno 5x će biti jednako dt, to jest dx će biti jednako dt petine. Znači ovde dobijamo da je ta integral sada jednak integralu od kosinus t, umesto dx pišemo dt petina. Znači ovde ću napisati dt, a tu jednu petinu izvodim iz pred zagrade. To će dalje biti jednako jedna petina, integral od kosinus dt je sinus t, i sad kad vratimo smenu, to će dalje biti, nećemo pisati konstantu c, to će dalje biti jednako jednoj petini sinus od 5x. Znači, bukvalno kad tražimo integral od kosinus 5x, dobijemo jednu petinu ispred i samo kosinus zamenimo sa sinusom, pošto integral od kosinusa sinus. Dakle, ovde smo imali za početak kosinus od 5x, posle prvog integraljenja dobijemo da je to jedna petina sinus 5x. Sad opet integralimo i opet će ispred će doći još jedna petina, pa te dve petine kad pomnožimo, znači jedna petina puta jedna petina, to će biti 1 kroz 25. Znači 1 kroz 25, međutim integral od ovog sinusa će biti minus kosinus, tako da ovde stavljamo preznak, znači minus kosinus od 5x. Također sad opet integralimo, imat ćemo da je to 1 kroz 25 ćemo da množimo, znači uvek dodajemo po jednu petinu, znači kad tri puta ovako pomnožim petinu dobit će se 1 kroz 125, znači imat ćemo 1 kroz 125 minus ostaje, integral od kosinus 5x je sinus 5x. Sada opet integralimo, opet još jedno množimo sa 5, to će biti 1 kroz 625, integral od sinus od 5x je minus kosinus i ovaj minus, znači da će plus kosinus 5x i sledeći će biti, opet ovde množimo sa 5, dobit će se da je to 1 kroz 3125, integral od kosinus 5x je, da kažemo, sinus 5x i otprilike smo sve ovo dobili. E sad, glavna stvar, odnosno sitnice na koje trebamo da obraćamo pažnju, da ćemo mi ovako da ih množimo dijagonalno, znači množit ćemo ovaj sa ovim, množit ćemo ovaj sa ovim, množit ćemo ovaj sa ovim, množit ćemo ovaj sa ovim i na kraju ovaj sa ovim.
Ako se setite parcijalne integracije njene opšte formule, ono da integral od u dv jednako u puta v minus integral v du, vidjet ćete da je ovdje ovaj znak negativan, znači posle ovog pozitivnog dolazi broj negativan, tako da prvo imamo ovako pozitivan, znači množit ćemo ih, ali ćemo stavljati predznak plus, kod ovog drugog ćemo ih množiti, ali stavljati predznak minus, treći množimo, stavljamo predznak plus, četvrti množimo, stavljamo predznak minus i peti množimo, stavljamo predznak plus, znači bit će plus minus plus minus plus. I ovaj sad integral će biti jednak, ajde pisat ću ga ovdje kao ovako, integral je jednak, sad množimo prvo ova dva, znači množimo x na četvrti sa jednom petinom sinus 5x, to će biti jedna petina, x na četvrti sinus 5x, sad imam ovaj predznak minus, ali imam i ovdje ovaj minus sa kojim množim, znači taj minus i minus će dati plus, 1 kroz 25, gore imamo 4x na treći, znači 1 kroz 25 kad pomnožim sa 4 dobit ćemo 4, znači imat ćemo 4 25ine, x na treći, kosinus od 5x. Onda množimo ovo 12x na kvadrat sa minus 125 sinus 5x, predznak je plus, imamo ovo minus, znači bit će minus, znači bit će minus 12 kroz 125 x na kvadrat sinus 5x, onda imamo dalje, ajde pisat ću ispod, imamo dalje, množimo 24 sa 1 kroz 625, to će biti 24 kroz 625 x puta kosinus od 5x i na kraju imamo ovo 20 plus 24, pardon, ovaj znak minus ovdje nisam obratio pažnju na njega, znači bit će minus, a ovdje će biti plus 24 puta 1 kroz 3125, to je 24 kroz 3125 sinus 5x i plus konstanta c. Nadam se da zadatak nije bio težak, tabličnim metodom se dobija veoma lako način kako možete da rešite ovako komplikovanu parcijalnu integraciju. To je to za sada, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.